Pozdrav svima ljudi, dobrošli u moj novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ću vam pokazati reku. Znači, ovo će ljudi biti neki kratki vlog. Tako da, ljudi, nadam se da ćete uživati. Ljudi, pre svega, želim da kažem da je ovo moj novi YouTube kanal. I pre nego što krenete da gledate video, ostavite like i subscribe u znak podrške. Tako da, da kažem zašto sam napravio ovaj novi YouTube kanal. Nije mi se sviđa onaj stari jer je bilo dosta neaktivnih subova. Prosto nije mi sviđalo, meni se nije sviđalo ono što radim. Tako da sam rešio da otvorim ovaj novi YouTube kanal na kome će najčešće biti vlogovi. Pa, hajde da vidite tu reku. Evo ljudi, sad da vidite reku. Znači, evo ljudi. Tamo je šuma, to nećemo, to ćemo drugi put. Eno je Lisa. Lisa, dođi, dođi. Šta mašiš taj rep? Dođi. Dođi. Ljudi, znači... Ako vam svidio ovaj klip, znam da je kratak vlog jer nemam sad vremena zbog škole, ali u suštini ako vam svidio ovaj klip, ostavite like, share i subscribe. Naravno, ako hoćete, ako vam sviđa ovaj klip ili ono u stvari šta radim. Naravno, ovo je prvi video na ovom mom kanalu. Tako da, nadam se da ste uživali u ovom klipu i nadam se da ćete uživati u svakom sljedećem. Pozdrav!